velika konkurencija. Kada smo tek poslali našu prijavu i taj formular kada smo popunili, ja sam se tek tada zapravo informisala kakav je festival u pitanju. I kada sam vidjela da tu godinama unazad stižu filmovi iz svih krajeva sveta, to su Rusija, Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Španija, Hrvatska, Mađarska, onda sam rekla mi nemamo šanse. Rekla sam zbog toga ne zato što naš film nije dobar, nego zbog toga što su to jake produkcije, to su veliki budžeti, radi se na nekim filmovima i po godinu dana, a mi smo naš film snimili za 20 dana. Na filmu je bilo angažovano troje ljudi gotovo, ja kao autor, Dejan Denković snimatelj i Milutin Kostić montaža. Imali smo kasnije tu neku vrstu pomoći, ali zaista velika konkurencija. Zaista nisam mislila da ćemo uopšte da uđemo, naročito ne na ovaj festival. Mi smo na tri festivala konkurisali. Cilj celog filma jeste bio da se ljudi vrate i nekako se i vraćaju zaista sve više i više u sela i obnavljaju kuće, odlučuju se da malo njih živi tamo, ali ipak vikende provode tamo.